Ćao svima! Gde ste ljudi? Opet ja, opet Jeloj Smarač. Gde ste drugari? Čekaj, smanjim ovo malo sranje. Ovo je čuvana muzika od Rančeteka i mene. Dobrodošli na još jednu ekskluzivnu emisiju Revizije, gde ću vam predstaviti najnovije DJ-eve, stare DJ-eve, desi, lepi, evo vidiš kako već dolaze ljudi. Ćao ljudi, čao. Danas imamo specijalnog gosta, Rančeteka, moj dobar drugar. Dobro večer. Prije nego što ga zovemo da vam svim poželim povratak korone koja uopšte se nije, u stvari nijednom momentu nestala. Tako da pričat ćemo i o koroni večeras, nažalost morat ćemo opet, ja sam mislio da je to završena priča, ali jel te nije, kao i što smo nekako onako i očekivali. Šta će se desiti, vidjet ćemo dalje, tako da svaki nam je specijalac, svaki je za specijalne DJ-eve, kao što su oni naši na našoj sceni u okolini, tako da dobro večer, ćao svima. Ono ćemo, ajde, bez da dalje odugovlačimo, zvaćemo našeg dragog drugara Rančeteka, samo da vidimo da ga prozovemo i da stavimo i evo ga ovde, za malo pogrešno, da je mogo nešto da čujem, ajde i mene. Rančetek is joining. Evo ga i Nemo, desi Nemo, care. Tako, neću sad da stavimo ovo u uši, pa da vidim. A Ranča možda neće ni moći, ne ume Ranča da stisne ono dugme za joining, vidi ga, evo ga, ume. Gde si, Rančiću? Ćao. Zdravo, Ranča. Šta radiš, Ranča, kako si? Evo, dobro, odmara se malo. Dobro te čujem i vidim ne štucati ni internet konekcija i ovako lep si mi danas, baš si okej momak ovako. Ovo prvi put da pričam, u sobi nije mrak, brat. Da. Dobro, Ranče, kaže, evo, nema u Vlasotincu internet. Ne, Rančić nije u Vlasotincu, on je sad Beograđanin, razumeš, tako da molim vas nemojte, on je naš sad. Da. Eto, tako da Rančić je bio, ti si bio u prvoj epizodi, kad smo uopšte počeli sa ovom pričom pre nekih, koliko je 3 meseca imali tako nešto, kad smo onako na random imali neki chat. Da. Kad je bio, ne znam, ko je bio Filip Fischer ili tako nešto i onda smo se svi tu zezali i na kraju ispade, evo, emisija Revizija, tako da u suštini, eto, svi smo nekako bili tu na početku, a i ti si tu bio na početku, tako da, kako se osjećaš povodom toga, jel si srećan što si bio deo onako početničkih stvaranja ove ekskluzivne emisije, specijalne emisije? Ja sam uvek deo, ali sa strane uvek, pošto sam se tako priključio na kraju. Pa dobro, eto, sad si odmah na početku, tako da, Rančiću, morat ćeš, znači, da se predstaviš publici, odnosno da se predstaviš ljudima koji će posle da gledaju tu na YouTube-u, znači, standardna ona pitanja što svakome postavljamo, par reči o tvojoj karijeri, kad si krenuo, kako si krenuo, zašto si krenuo, zašto to i dalje radiš, znaš, standardna pitanja, tako da počni od onih prvih dana, znaš, od kad si prohodao, znaš. To fora, krenuo sam da slušam Prodigy kad sam bio mali. Kad je imao 3 godine, krenuo je da sluša Prodigy. Krenuo sam harmoniku da sviram. To. Pa ne znam, brate, kod mene je krenulo sve, mislim, to netko ko zna. Prvo su krenuli kao, uđem prvo u muzički deo, znaš. Evo, pozdrav za Techno Nation Srbije, izvini što te prekidam, evo, pozdrav veliko nazad. Pozdrav. Kaže da smo veliki doktori, nemoj da smo doktori, sunce ti jebem ako smo mi doktori. Evo, vršimo neke operacije. Vršimo operacije, sranje muzike, tako da, izvini, nastavi. I kažem ti, ja sam od uvek bio u muzici, znaš. Tipa, stvarno, kad sam bio klinac, tu su bili razni bendovi, pravio sam matrice za naše tadašnje repere dole sa juga. To su te sve toba srednje škole, znaš. A dobro, to je već uletao u priču produkcije, ali kako si na primjer došao do toga da ti uopšte krećeš, znaš? Pa nemam pojma, pored Burazera svog. Znači, on je uvek bio tehno i onda ajde. Sviđalo se celoj ekipi mojoj i onda svi krenuli, ajmo tehno, vred. To je to, ko moj uticaj mog Burazera isto, tako je moj Burazer stari isto. On je mislio da su isto godišta i moj Burazer i tvoj Burazer su 82, je tako? 73. Ali to je to. Oni su kao klinci to slušali, ja sam isto našao CD neki, verovatno si ti našao CD, Karl Cox, tako? Ja sam našao neki, prvo što sam krenuo, to je stvarno bio pirat kaseta Prodigy, ko uopšte nije Prodigy, nego je Junkie XL.
I svi su mislili da je Prodigy postao slava zbog traka koje nisu ni njihove. Da, ekstra. I onda ti kažem negde, da, 2010. godine, 9. možda, nemam pojma, krenuo pravi prve trakice neke, koje su bile ne trake, nego čisto ono, užas. Da. Mislim da si mi pustio jednu tvoju ono prvu traku, prvo izdanje, ja mislim, se sećaš na Beatportu što si mi nešto pokazao, neki tech house iz 2010. Ali to je pod Rančatek, znaš. Dosta ljudi ne zna, ja sam prvo krenuo sa Ranča, znaš, 2010. Ali je postao neki Rumun, drum and bass koji radi, koji je isto Ranča. I onda sam ja posle pola godine bio u fazonu, daj brate, ono na Beatportu izađe moja traka, pa izađe neka drum and bass. Pošto sve je na isto, znaš. I onda daj da promenim, znaš. I onda je bila neka fora sa imenom, krenuo da pustam ja 2010. taj neki tech house, znaš. I sad dole kako kod mene u Vlasticu svi sprdaju nekog za nešto. I onda ja da budem Ranča Tech, znaš ono, tech house muzika, pošto svi su bili u fazonu kad ćeš da pustaš onaj tvoj tech. Da. I onda daj da bude tech, i onda ma daj zezat će me dole u fazonu, dodaće slovo A i bit će Ranča Teča, brate. Znaš, tako su, pazi što je našo, što je on smislio i to, dobro. Rekao, daj ja slovo K da dodam, brate, i onda ostalo Ranča Tech, znaš. Sjajno. I onda sam počeo početkom 2011. prvi taj tech house. Onda sam krenuo i u klubu da radim, koji je držao moj drug Saša. Taj naša pridružio nam se i Lea. Čekaj da pozdravimo Leo. Ćao Lea. Pozdrav. Evo, sutra se vidimo, sutra smo svi zajedno na Green Lobu, konačno, posle koliko meseci nerada na ovim raznoraznim festivalima i to sve. Pred publikom. Pred publikom, konačno, tako da... Biće vam malo čudno, wow, ljudi. Koliko ljudi. Leo ćemo naravno isto da dovedemo na emisiju, to smo već uplanirali, ali to mora prvo kad se prebacimo na YouTube, ja se nadam. Da, vidite iza mikrofon, ne znam da se vidi odavde. Kako se zove, konačno sam počeo da skupljam, evo vidite kako je lepo, konačno sam počeo da skupljam opremu za... Mogu da pevam konačno, da dajem sebi sam vokale i tako dalje. Ne do Bog, ali dobro. Ne do Bog, neko će peva, tako da prebacujemo se, ja se nadam sledeći, mislim to sam rekao, mislim prošli put, ali sledeći put da će se nadam da će se prebacimo na YouTube, pošto fali to još par stvari, da se doda još neka kamera i tako dalje, i onda ćemo da dovedemo i još neka druga imena, eto kao što je Lea, ako bude pristalno, naravno, nadam se da hoće, i bit će dobar format priče, bit će i Ranča opet, da će pokazuje malo svoje produkcije i muzike i tako dalje, tako da bit će to super. Eto, nastavi, izvini, molim te, znači ti već u suštini 10 godina aktivno produciraš. Faktično. Pa aktivno produciram, kako kažeš možda 15, ali techno muziku, tech house 9, 10 možda, znaš. Evo, pristala je Lea, bravo Lea! Bravo, izvini, Ranča. Ja nisam, ovako javno kad se me pitao, ona mora, razumeš, ona pristane, jebi ga, to je taj pritisak. Pa to je, brate, a ti tako svakog ne hvataš, znam ja, brate, to je fora tvoja, znaš. Da, to je to, tako se mi tebe, Rančić, hoćeš do, ajde, razvoj. Brate, šta ću, brate, bili ljudi okolo mene, bilo glupo, kažem, neću. Pa to kažem, da, ona je dobra žena, preko mora da pristane, tako da super. Ne, drago, biće ovo dobro, ima par dobrih ovako imena koje najavljamo iz regiona i odavde, tako da pristali su dosta njih i jedva čekam dalje da se ovo razvije priča. Rančić, izvini što malo radimo digresiju, nastavi, molim te. Ništa. I kažem ti, kod mene sve krenulo brzo, brate, tipa, to kad sam krenuo u taj klub je bio pretežno kao i tad, brate, onaj sobijeski house. Znaš, onaj bugarski, znaš. Ali ja sam tad bio totalno onaj minimal fazon je tad bio, umek i svi ostali su onaj techno, I sad ja dolazim sa pričicom, brate, ulazim u klub i krećem da puštam, brate, minimal. A niko nije čuo to, brate, ko da čuje u Vlasotincu za minimal. Čekaj, onaj minimal ili techno, znaš da je bilo onaj period minimala? Malo i minimal, tad je bio onaj glitter isto. Jo, da, ona je odvrtna muzika, ja to nisam jako voleo uopšte, da. Pa, nema pojma, meni se sviđalo, ali više vuklo kao techno, znaš. I onda krenuo da pustam i svi su bili u fazonu, what the fuck, brate, kakva je ovo muzika, znaš. I onda kreću svi da igraju i posle jednog
3-4 nedelje, svaki vikend sam bio. To je toliko postalo popularno da je klub već u 9 sati bio prepun, znaš. Viš, da. 2011. godine, znaš. Da se čulo i u Leskovac, da su krenuli ovi iz Leskovac da dolaze u klub i ja sam bio u fazonu jebote. Napravi smo nešto, brate, znaš. Počeo si da okupljaš ekipu iz regiona, svaki. I onda posle tipa, to je bila zima. I onda posle 4-5 meseca je bila, ljudi, daj da napravimo festival, brate, kad svi su ovako zainteresovani, ajde festival, brate. I onda napravili festival smo napravili, gde sam dobio Brazilca, druga iz Brazila, i onda to fenomenalno prošlo. Znači imali odmah su sponzori uleteli i Coca-Cola i svi su vidjeli da je to nešto veliko, znaš. I onda još jedan festival bio sljedeći posle to, te Andrija bio, Andrew Meller, kao Revire su bili. Da, stvari, to je već, ti si znači već 2011-12 si onako uveliko uleteo u celu ovu priču. Pa da, tako, meni se posrećilo, da, sa produkcijom isto, prve 2-3 trakice, solidni lablovi, ali sam znao da mogu bolje, znaš. I onda sve, i onda sam čuvao 2-3 trakice, i onda odmah početkom 2012. poslao, mislim, slao sam umeku, 15 puta. I uvijek je bilo kako beše, Ida Lejko. Poznata Ina Lejko. Downloaded i onda sorry not for us, sorry not for us. 15 puta, ja u fazonu. Sad ni ne downloaduju ništa, sad samo ni ne pogleda. I onda je bila smešna priča za prvu traku koju sam izdao tamo, ti znaš. Kad sam bilo neko slavlje, nešto u grad, znači rođendan, nemam pojma, brate, bilo je, sedimo do 1 ujutru, 2 ujutru. Ja dođem kući onako već malo pripito, rekao da li da spavam ili da uzmem nešto da pravim, znate, Da, ja često imam to, znaš, dođem kući i pijan, rekao, da li da spavam i da pravim muziku, razumeš, šta da radim, razumeš, i sedem i pravim muziku, razumeš, najbolje trake se tako pravi. I krenem ja napravim, znači, ja napravim nešto. I sad ti si pripit do jaja, ti ustaneš sa stolici i džuskaš sam u mraku 4-5 ujutru, vrati. Da, sjajno pravljanje muzika ti kao ovako. Da, i onda lego da spavam, ujutru budim se, šta ujutru podne, vrati. I rekao, baš, šta sam ja jučer radio nešto, jebote, ja sam pravio muziku, vrati. Da. I ja pustim traku, u fazonu kao znaš šta sam napravio, nešto najgore što postoji. Ja pustim, do jaja, vrati. Šta se ovo dešava? I onda ja tu još malo nešto preuredim i odmah uveče pošaljem umeku, znaš. Skinu oni sve, prođu 2 nedelje, kao juče se sećam, brate, nešto. Ja ručao sve i samo mi dođe notifikacija, mail, ja otvaram, prihvatili za 16:05. Ja gledam, stavljam pa razmislim, pa ponovo pogledam mail, pa mi sad čudno. Za ljude koji ne znaju, 16:05 je Umekov čuveni label, tada je bio u nekom tech house fazonu, ali i dalje je bio tad vrlo jak i vrlo teško. Ali on je tad bio, znači, kao današnji drum kod, znači uvek prvo mesto, svi su najjači, i Utokara im je izdavao. U eri tech house-a oni su baš dobri bili, on je baš to rekao, sad se povratio više kao neki techno, u stvari, mislim ne kao neki, nego isključivo neki techno u suštini. Oni su 2014. su prešli do 16. na Tech House i onda su stali. Ja kad sam izdao još je bio... On je prestao, da. On je prestao da izdaje jedno vreme i onda je sad reaktivirao opet. Da, 2012. sam ja tu traku i onda 2013. ona izašla baš na leto. Čekao sam skoro 9 meseci, ja mislim, znači... Evo čoveč, super, pa dobro, da, vredelo je sve. Baš kod toga, evo recimo, generalno, mislim, ti si izdavao za... Ajde kaže, evo prešao smo ovaj deo kako si kretao za što time svime i ti imaš leblove kao što su jako dobri svetski leblove kao što su Intek, mislim čuveni Intek od Karl Coxa, imaš 16:05, imaš Pornografi kod ovo kako se zove Kristijana Varele, koji još imaš, da imaš Orange Records, evo sad što ti izašao EP. Da, si izašao. Mislim, generalno... Imam i kod Spartaka, imam... Čekaj, izvini. Evo ušao je Vinicius. Hi Vini! How are you, my friend? Motherfucker joined also. Vini, you're next. You're gonna be in one of these shows, hopefully. Vinicius Conore je inače liko izdavao za Drum Code i imamo jako dobar prijatelj iz Londona. Nadam se da ćemo da imamo i neke inostrane kako se zove, gostovanje, jel te?
Samo morat ćemo se prebacimo na engleski, ali dobro, nema veze, neće biti ovog strana. A, dobro. Vini, watch and learn, maybe you'll learn some Serbian, hopefully. Brate, srpski jezik mora onda naučiti. Yes, srpski jezik. Have a great weekend also, my friend. Bye. No, bye. Stay here and watch. Don't bye. Dobro, izvini. Kako se zove, šta još imaš? Znači, imao si, mislim, ja mogu da nabrojim, ne znam. Pa imao sam kod sve, brate, gledaj, meni je baš bilo, u početku, baš mi je bilo, nekako mi se posrećilo, znaš, čim krenuo 16.05, onda sam imao, brate, nekoliko pesme sa Vladom Ašaninom, gde smo tad izdali za tad je bila Sfera od Sajvel, ako se njegov label koji je uvek bio top 1. Da. Pa sam onaj Hot Fingers isto i tu sam izdao. Da, ti imaš i stare one tech house labelove koji su sada uglavnom jako zatvoreni. Ti si već njih pohvatao sve. Pa da, znači bukvalno na vreme. Sve najbolje, sve što su bili top 10, znači Sfera, Hot Fingers, Avenue od Mario Choe. Da, ja se sećam tih labelova. Ja sam da sve labelove, da sve sam upao i čak onaj, kako beše, Porno Records, ja mislim da, ili tako nešto. Oni dan danas imaju, to su milionski pregledi svake pesme. Da. Oni su malo, ali krenuli su kasnije, oni 2015. malo onaj tech house pevuša, tech house koji je imao primese garaž i onda sam ja rekao ne, već ide u drugi smer. Čim je krenuo tech house od 127, 126 na 123, 122 BPM. Nije to bilo. Sad si ubrzo, sadašnja produkcija, evo, ko te slušao i ko je vidio tvoje posljednje trake, ja ih nažalost znam sve. U suštini ti sad baš ga lomiš, znači ti imaš sad neki novi zvuk koji si izvalio i koji je onako izuzetno gromoglasan i jak i lep i stvarno, znači ljudi ko nije slušao Rančateka, preslušajte, imate na SoundCloud njegov YouTube, gde god, znači momak pravi muzike, evo, ja sam svedok, znači on ume da napravi traku za pola sata i to ali bukvalno pola sata lik pravi traku. Ja ga posadim, sećam se još ranije kad sam radio sa njim, kad smo radili, ja ga posadim ga za... Krele se družimo, bret. Da, bukvalno, posadim ga ovde i on napravi traku, ja rekao, ajde ja idem, ne znam, spremim kafu i to sve, ajde ti kao, ne znam, pokaži mi kako radiš sintove. Lik napravi pola trake ili traku celu za pola sata. Jezivo. Evo pita šta pušta. Pušta tehno. Pušta sranje muziku. Sranje muziku. Pušta Big Room tehno u suštini. Nešto slično je ovo mom što je radimo i jako se dobro uklopamo generalno oni ja kad radimo back to backove. Tako da i u suštini, znači radit ćemo, evo baš to što radimo, što ti radiš sa produkcijom i kako ti brzo praviš trake ćemo isto da prebacimo na YouTube. Znači bit će format emisije će bude takav da ćemo mi moći live da radimo recimo sa njegovog Abletona, tipa ja i on krenemo ovako da pričamo i uglavnom evo, pošto sad tu kuvaš kafu, pa dobro, da, jebi ga, dosta se kuva, razumeš, napravi mi da jede čovjek, da ga nahranim, razumeš, on tamo u Vlasoticu nije imao šta da jede i onda kad je došao kod mene ovdje gore, on je počeo da jede, razumeš, pa sam ja pravio kafe, hrane, a on za to vreme on štanca trake, razumeš, i mislim ludak, strašno. Ali poenta u suštini je da za YouTube-u ćemo napravimo varijantu da ćete moći da vidite tačno kako on to radi. Znači, generalno, ne samo on, nego svako ko bude hteo da se pokaže na emisiji i tako dalje, našao sam način kako da streamujem direktno njegov Ableton, recimo, kuće. Da, evo, 3 trake po emisiji, bukvalno. Znači, Ranča, za sad treba naštanca EP, ceo, razumeš i ono. Tako da, priču da pravim sad, brate, sad ću posle vam pustim, tako. Ajde, ako se bude čulo, bit će strava, znaš. Evo, kaže, Rozi kao pol sata pravi traku, ja 3 sata pravim kick. Pa jeste, pa ja 3 dana pravim kick, razumeš, a on, ume i Ranča da ga davi, ume on da recimo uzme kick i tako ga štelo ga 3 dana, 4, ali na kraju napravi takvu traku da se ljudi useru u gaće, znaš, Ovaj novi Orange, recimo, EP što ti izašao je fenomenalan, znači, preslušajte ga. Da, to je novi zvuk, malo, nešto. Ima na YouTube-u? Ima na YouTube-u? Da, danas su izbacili, da. Je lokačan, pa dobro. Kucajte samo Rančatek, seljak, ne seljak, ne, samo Rančatek, ima dizajn. Ako kucate seljak, ona ima još više da izađe. Šalice, Ranča je moj dobar drugar, ja mogu s njim se zezam ovako, tako da, sad, Rančo, drugo pitanje i ono što je najbitnije, vratit ćemo se malo i na labelove posla, ali ono što je generalno jako opipljiva tema što se tiče muzike u Srbiji.
koliko je bilo, pošto jel te svi znamo da je naš Vlasotince jug i taj južni deo i malo ljudi zna za DJ-eve iz južne Srbije. Koliko je tebi bilo teško, pazi, evo, mislim, samo ću ja napravim mali uvod za tebe. Ja sam Ranču provalio zato što je jedini u Srbiji, mislim, znam ga, odavno smo mi u drugari na Fejsu i tako dalje, i ja znam kako on pravi. I onda kad je negde 2016. počeo da pravi onaj D-Unity techno, što ja kažem, oni sa onim duplim kikom, odnosno onaj sub kick i tako dalje, onaj ritmični sa tomovima i tako dalje, ja sam bukvalno jedini, da ja ne znam da li iko vrteo u Srbiji to osim mene i tebe, bukvalno, ja nisam znao ni jednog čovjeka koji to radi. I sad kao, ja ga kontaktiram i kažem mu, rekao, Rančo, rekao, Burazeru, rekao, ovo što ti praviš je fenomenalna muzika, ja to jako volim. Rekao, ja mislim smo ti ja jedini koji ovo radimo, razumeš. I da, što kaže Rumble Kick, znači ima taj naš tam i tako je taj neki fazon. To je D-Unity uspeo da popularizuje i Rančo je onda izdao isto za njegov label, za Unity i tako dalje. I tu smo se skontali i posle Ranča naravno krenuo da radi i tako svakojako muziku. U to vreme kad sam ja tebe upoznao, ti si već imao dosta labelova iza sebe, ali nisi uopšte bio poznat u severnom delu. Ja mislim da sam te ja bukvalno, mislim, imao si par gigova, koliko se sećam, ja sam te zvao da vrtiš ko mene u Pančevo, pa da. Znači, mi smo te zvali, ti si došao kod nas da radiš u Pančevu, tada u to vreme, mislim, nekde 2017 ili tako dalje. I sad posle toga, da, 16-17, razumija više kad je bilo, i ti si valjda posle toga, polako, eto, posle si preselio u Beograd i tad je već krenula tvoja karijera, Green Love, sve smo polako, to nekako digli na mnogo veći nivo i sad si već onako, vrlo poznat, jel te, na našoj sceni. Koliko je tebi bilo teško da se probiješ, znači ti si sve sam radio, bukvalno sve sam si radio u Vlasotincu i uopšte u toj južni deo. Kako si uopšte mogao da, odakle tebi snagi i volje i želje da uopšte, pored svega toga što te niko nije zvao, kako? Pa nemam pojma, brate, to kad voliš nešto i radiš, znaš, tipa ja sam, tad kad sam krenuo da baš pravim muziku, ja sam tada i završio i faks, imao sam ponudu za posao, brate, odmah u struci da radim. Ja sam sve to odbio, znači sve, ali dalje ja nisam ni živeo od muziku, ni ništa. Čak sam, sjećam se, pravili smo festival i taj dan sam ja u Nišu ujutru imao razgovor za posao u veoma jakoj firmi. Ja sam samo javio u fazon veče pre to lego da spavam, rekao malo, briga mene, brate, neću da radim, to radim muziku. I čim sam ustao sutra, pozvao je, rekao ja ne mogu da dođem na razgovor sa posao i kraj. Kaže, bio jedini DJ dole. Pa dobro, jesi, da. Znaš, na primjer, znači ja sam odmah u startu, sve što sam studirao, ja sam to odmah odbacio radi muzike, znaš. I onda sam rekao, jebi ga, brate, niko nije uspeo, ali ja ću to uspem. Baš što su svi protiv mene, znaš, uvijek imaš neko koji je protiv tebe. Na primjer, koliko puta sam ja slao u Nišu tadašnjim DJ-evima, radim tu muziku, pošaljem sve, samo sin, znaš. I onda u Nišu prvi put su me doveli, ja mislim 2014. Bio je neki klub u Pobedini, odmah kad se, negde kao podrum neki je bio, znaš. Nije bilo nešto previše ljudi, možda 50 ljudi staje od 100 ljudi, ali to je prvi gig van Vlasotinca, znaš. I onda sam pustao tu i uvijek je bilo Niš, Vlasotince, Leskovac. Niš, Vlasotince. U stvari južni region, samo si vrteo 3 grada, u suštini, tako. I 2015. godine meni dolazi mail. I onda, sviđa nam se tvoja muzika, bla bla bla, da li bih hteo da dođeš da pustaš u Pragu, u Češkoj, kao headliner. Da. Ja gledam, šta je moguće, znaš. Te neko zeza bukvalno, da. Mislim, sprda, rekao oni spameri ili nešto, znaš. I lik mi doda me na Fejsu, znaš. Da. Ja sad sve gledam, ja i dalje ne verujem, znaš. I onda on završi za jedan dan, pošalji mi ugovor, ja nađem neki ugovor kako treba da izgleda nešto, čisto da ima. Bam, sve, za 2 dana čovek karte sredi sve, ja u fazonu i dalje ne verujem, znaš. Ja dođem u Prag, ali to je u Pragu najpoznatiji after klub, atelijer. Znači on je preko puta Roxy kluba. Roxy klub je možda jedan od najboljih klubova u Evropi. Ja dolazim tamo i meni je bilo čudno koliko meni tamo ljudi znaju.
Znači ja dolazim i svi, Ranča u fazonu, do jaja ti je muzika. Ranča, da. Oni imaju malo kao ruski naglasak onako, znaš. Da. Ja u fazonu rekao, jebote, da li je moguće da se ovo dešava, znaš. I ja pustao klub prepun, znači prepun. Znaš se sećam, a u Roxy je pustao Mark Knight. Aha. A ja sam imao termin neki od 6, pošto klub radio od 12 do 2 popodne. Ujebote. Da. Ja sam radio neki od 6 do 9. U 6 ujutru klub prepun. After si faktički radio. Da. Pa tako rade headlineri kod njih. Stave kad se Roxy klub završi, on radi do 6, svi se spuštava. Oni svi se sela vamo, da. I 8 sati ja pustam, jedno ko kreće se i krećujem oko, vidim nešto čudno. Ja se ponovno krenem, Mark Knight došao, brate. Znaš, došao, igra pozadnje, rekao, jebote Mark Knight, brate, dođeš ovdje i posle on tu pio neko vino, posle meni i on pustao pola sata, posle nisu mogli da ga skinu od playere, ajde, treba drugi DJ da pusta, njemu se sviđa, brate, kida oni dalje. Da. I sad ti kažem, je tako je krenulo, onda još nisam puštao u Srbiji, znaš, posle sam imao ponovo, posle 2 meseca, ponovo Češka, ali neka turneja, tipa u Pragu 2 svirke i sutra dan posto bile nedelja festival. Isto sam bio, znači ja u Češkoj uvek kad odem kao headlinera me stave. Bio sam sa Mecen Sarijem. Da, sećam se te žurke, da, s Mecen Sarijem si radio, da. Pa pazi, evo, mislim, ono opet za ljude koji, eto, ne znaju, Ranča je više ranije, ne sada, ajde sad da kažeš ranije, dosta radi po Srbiji i tu po regionu, ali najviše radio van. Znači ti si imao više gigova preko, i što je apsurdno i što je, mislim, po mom mišljenju, neverovatno da tebe bukiraju svi preko, kao što su, ne znam, Češka, Nemačka, ne znam, Austrija, šta god, razumeš, ili čak i ovaj deo Balkana, a kod nas niko. I tek onda kad si se ti u stvari, evo, opet dovodim u stvari do te poente celo ovoga, što ja generalno kroz misiju pokušavam i da nekako da približim ljudima, je da svi južno od Beograda, DJ-evi su onako solidno zapostavljeni. Znači, kogod, eto, možda eventualno južnije od Kragujevca, čak i tu je već onako, znaš, mislim, ima fenomenalni DJ-eva svugde, od južno Srbije, ali nepravedno su izostavljeni, sa mape srpske DJ scene. Zašto misliš da je to? Kako su tvoje mišljenje po tom pitanju? To nije problem samo za muziku, brate, to je problem centralizacije, znači sve je smešteno u Beograd, sve je centralizovano u Beograd. Čak i ti ako gledaš i van muzike i ako neki određeni posao tražiš, ti moraš da ideš gore. Kako misliš da to može da se mislim, kako bih rekao, da se promeni? Kako misliš da mogu da, na primjer, šta treba da se desi, po tvojom mišljenju, da bi se to promenilo? Mi smo mnogo mala zemlja da bi se nešto promenilo. Znači, mi smo zemlja sa jednim velikim gradom i to je. Znači, sad da se sve promeni, na primjer, da se spusti u Beograd, ja se spustim niže od Beograda, tipa Niš, to trebaju prvo preterano veliko ulaganja u sve, da ti privučeš prvo ljude, da dolaze, da privučeš turiste, znači to treba, to je mnogo široka tema, znači, a stvarno je čudno, vrate, Niš, koliko je lep grad, koliko lepa pozicija, koliko se ništa ne ulaže tamo i koliko je sve zapostavljeno. Čak i Novi Sad koji je blizu Beograda, čak i tu je ista situacija kao u Nišu, nema isto broj žurki, znači ništa posebno nije. Znači, sve je centralizovano u Beogradu. Ja sam samo zbog to i došao. Pa da, Niš generalno ima nešto malo dešavanja, nažalost do je ranije mnogo bilo više, a sad je, jel te, onako dosta je, kako se zove, splasnulo, što bi se reklo. Ostalo je, na primjer, samo još onaj, kako se zove festival, breše, buže tamo i mozak, Najsus, da. Najsus i evo, ostali su u suštini na 2 kluba, underground kluba, ili jedan čak, ne znam šta će biti sa Libom. Imaćemo mi još drugara što će dođu sa juga Srbije, što bi se reklo, i Drndi i Filter Kid i puno njih je u planu i tako dalje, pa će oni gledaju svoju viziju toga, ali bukvalno poenta svega ovoga je da ti si morao da se prebaciš u Beograd, znači morao se prebaciš da bi radio dalje na svojoj karijeri u okviru Srbije. Pa da, što sam sve uložio u to, ne ide sad ostanem dole i da zapostavim skoro 10 godina, brate, što sam radio, znaš.
I onda sam rekao idemo. Mislim, mene su svi terali da dođe već koliko, samo vizije jedno 3 godine, dođi. Ja sam te jurio konstantno, ono, dođi, ajde više, imaš dećeš, samo dođi više, razumiješ. A i došao si, onda si prvo bio u Pančevu i onda smo posle si otišli za Beograd. Prvo u najvećem gradu, pa tad sam došao u Beograd. Jeste. Ali evo vidiš, na primjer, opet ti si igrom slučaja, znači, iako je Pančevo generalno blizu, kao što i meni ovo je blizu, uvek je lakše biti u centru grada. I opet se dovodimo na istu temu svega ovoga je da bi se radio neki networking uopšte u Srbiji, da bi se radio neki uopšte, da bi svoju karijeru, jel te, razvijao u bilo kako, da bi si ti kretao po klubovima, ti moraš da budeš u centru dešavanja. Što znači? Da ti recimo ukoliko nisi blizu centra Beograda, znači da ono generalno ne živiš u okolini Beograda i tako dalje ili baš Beograd, ne možeš da posećuješ žurke onako kao što bi posećivo. Koliko žurki na primjer ti nisi to. Znači opet se dovodimo, ja sam pričao ne znam sa Marko Vukovićem ili ko je već bio ili su svakim u stvari ko je bio na ovoj emisiji, je bilo fora da mi kao DJ-evi, jel te, i kao ti neki ljudi koji se bave muzikom i tako dalje, konstantno moraju da budu ono tu. Znači, ti svaki vikend mora da se, iako ne vrtiš, ti moraš da se pojaviš, mislim moraš, ti treba da se pojaviš negde, podržavaš scenu i tako dalje, tako dalje. Koliko to treba? Podržavaš scenu, ali to je mnogo čudno, brate, sad, na primjer, ti prvo treba da budeš blizu. Drugo, treba da imaš para za to, brate, ti ne možeš da odeš na žurku i da budeš njihov gost, da se nametni. Za svaki vikend, ti moraš da imaš kintu da odeš, ti moraš da kupiš kartu, ne možeš ti da im kažeš, ej ljudi, ja dolazim. Da me vidite, znaš. A sećaš si ti putovao busem, pazi, tebi je trebalo recimo da dođeš do Beograda, znači karta za bus, karta za, ne znam, putuješ koliko sati, hrana, piće, ulaz na žurku, vratiti se nazad, nisi ni spavao u Beogradu, nego se odmah vraća nazad. Znači ti si se, brate, namučio na vozu. Ti znaš onu priču kad sam radio i kad sam pustao muziku, tipa radim dođe petak, ja radim prvu smenu do 4, hvatam bus u 5, idem za Beograd, gore sam oko u 10, puštam na žurku, odmah posle žurke se vratim i radim odmah prvu smenu. Znači ne spavam, pravim prvu smenu i čim se završi, ja sedam na sljedeći bus i idem na sljedeću žurku. I onda dođem u nedelju negde popodne i onda kad me videm u fazonu sve si živ, a ja samo sam da svestim. I to je bilo koliko 2,5 godine, svaki vikend 2,5 godine. Pa ti vidi, ja znam, ja sam svedok toga koliko je Ranča putovao, znam, ja ga zovem bukvalno on, brate, u busu ide, i ja ne znam gde si išao, sve si ide. Pa kad smo vrtili u Amsterdamu, se sećaš, ti si tad imao, znači, zajedno smo otišli u Amsterdam, zajedno smo vrtili tamo u Melkvegu, ti si seo posle toga u bus i busem si išao u Češku, ja mislim, je tako? A ja sam se vratio nazad, ne znam gde sam išao. U Češku, ti si se vratio, da, u Češku. Ti si putovao onda posle onoga direktno još koliko je 12-13 sati ili više putovanja, znači pola Evrope. 11 sati je do Pragi, 11 sati. To je to. Tako da, evo što kaže Loš Buraze, kaže radimo decentralizaciji scene. Ja se nadam stvarno da ćemo mi kroz ovu emisiju, ono kad se razvije, ja nadam se da će se razvije, ja verujem da hoće, da ćemo stvarno da decentralizujemo Beograd, da počnemo da nekako promovišemo i južan deo, ja ću se trudim da dovedem što više neafirmisanih DJ-eva i afirmisanih naravno, za koje ljudi ni ne znaju, mislim afirmisani u donjem, kako se zove, južnom delu Srbije, a da dođu da promovišu svoju muziku, svoje nastupe, svoj rad i tako dalje, tako dalje. Tako da ja se nadam ova emisija da će da dođe do tog dela, ja ću se potrudim maksimalno, iako generalno, mislim, ja nisam voditelj, ali eto, moram da radim. Tako da, kako se zove, vidjet ćemo, nadam se da će biti to, planiramo i da, evo, Ranča opet će da nam bude. Evo, kaže, šta napisao, izvinite, molim vas. Kaže, za Amsterdam, sad skačem s na temu. Opa, ne mogu da verim, ovo mi se pomera. Kaže da se vrti u Amsterdamu, jeste, pa radili smo u Amsterdamu, on i ja u Melkvegu i nadamo se da ćemo opet da dođemo tamo, trebalo bi, jel te? Ili imaš ti nešto potvrđeno za... Mi smo redovni, da. Da, pa meni koliko, ja sam za 3 godine 7 puta radio u Melkvegu. Para. Čuveni Techno Tuesday u Amsterdamu utorkom koji brat Dexon pravi, vrhunski partij, znači utorkom bude 1000 i nešto ljudi, mislim, to ja nisam u životu vidio, nama je bilo vrh, tako da, bit će, nadam se, to eto kad prođe korona i tako dalje. Malo skačemo s teme na temu, ali u suštini poenta je eto da pokušavamo preko ove emisije da nekako
promovišemo artiste kao što si ti, jel te, koji su s juga i ti znaš puno ljudi tamo i probat ćemo nekako da im pomognemo da svoje mikseve i svoju priču širem auditorijumu pokažu kroz ovu emisiju. Znači, bit će fazon da recimo Ranča će da radi svoj neki live mix iz Sagajbe, na primjer, i to ćemo da streamujemo direktno na YouTube-u. U isto vreme možemo da radimo varijantu, recimo da Ranča pokazuje ili bilo ko drugi da pokazuje kako radi u Abletonu, kako se pravi. Možemo da pravimo recimo one neke radionice i tako dalje, i tako dalje. Svašta ima dobrih ideja, nadam se da, eto, ako ima još neku ideju, može slobodno da kaže, tako da vidjet ćemo. Dalje, Rančo, malo, opet sad ćemo da se vratimo u suštini na produkciju tvoju i na sve. Kako bi ti, na primjer, recimo, pokazivo, mislim, ti si meni svašta, recimo, pokazao, ja sam u tebe video mnoge neke trikove i fazone i fore. Kako bi ti, recimo, rekao mladim DJ-evima, odnosno producentima koji hoće se bave ovime, kako da počnu, šta da rade prvo? Mislim, ti, evo, na primjer, gledaj, ti si sam skroz, znači, Ranča je lik koji je sam izvalio Ableton, to ja nikad nisam vidio u životu nigde. Pa da, pa ja nisam vidio ni neta u početak, znači, kad sam krenuo, to je zadnja godina studija bila, znaš. Aha. I sada ti uvedeš internet dok si student, brate, to nije kod danas. Tada uvedeš internet i nismo imali neta. Znači, ja idem kod druga koji je studirao elektronski, ja mislim, i oni su imali besplatan net tamo. Ja kod njega skinem šta mi treba, pa dođem u stan, radim, znaš. A sad lako, sad uzmeš i gledaš tutoriale, pa radiš u Abletonu. Pa samo spustiš prozor, pa nastaviš. Ja sve sam, znaš. Ja otprilike znam kompresor, brate, sad ne znam šta je kompresor. I onda gledam, stavim, i ono vrtim, podešavam, šta li je radio, šta može se dodaš. Čačko ko debilo, ono da nisam provalio šta je šta, da. Nema internet, nema ništa, čak nemaš i tutoriale. Kakvi tutoriali, brate, ništa nije bilo, znači baš ništa, 2011. 10. I onda tako izvaljivo deo po deo. A sad, na primjer, kad upalim i gledam neke tutoriale, ja isključim posle 2 minuta, znači meni toliko to, nema pojma, složeno. Znači neki lik, na primjer, kako sam dobio taj zvuk. I ono mu traje mu 20 minuta kako on nešto prčka, nešto muva, drugim rečima smara, je tako? Ja, na primjer, sam izvalio sve i bolje ti je sam da izvališ i, na primjer, taj zvuk njegov ja mogu da napravim tipa za 2 sekunde. Na primjer, onaj lik sad, onaj što ima neke klipove, onaj Julian Earl, mislim da se zove. Da, jeste, znam lika, da. Na primjer, radio je zvuk Matt Sasarija. Ja u fazonu, ajde, baš da vidim. Znači, jeste da liči na Matt Sasarija, znaš. Prvo, Low End ne liči, nije ni fora, ali oni metalni zvukove je napravio toliko kompleksno u analogu, da uopšte se... Da, nije uopšte, nije treba tako. Da, onaj zvuk možeš da dobiješ, tipa ne treba ti ni 10 sekundi. Što je on sve ti dešavao, znaš, ali to je najbolje sam da radiš. Po meni, najbolje. Može da ti olakša da nađeš neki trik, kako radi trik neki, ali da ga ti ne radiš kao što ga on radi, nego da radiš na tvoj fazon i tako bilduješ tvoj zvuk. Znaš, potom sam provalio i tako bilduješ tvoj zvuk. Ti znaš isto i tebi, na primjer, kad pošaljem neku svoju traku, kaže, ej, brate, slušaj, novi fazon, radim i ti odmah si fazon, pa brate, znam da si ti. Kaže, krene, znam da si ti, znaš. Zadržiš tako neko svoj zvuk kad sam izvaljuješ stvari. Ako kreneš da kopiraš ovu traku, ej, sviđa mi se Spektar, daj da iskopiramo ovu traku. Nema ništa, nekad ljudi neće da znaju kad puste traku da kažu, to je Miloš, to je Robert, to je ovo, znaš. Tako da je meni sam, brate, radi sam, jer da će duže vreme da ti treba. Tutorial, čisto da vidiš nešto. Tutorial, čisto da vidiš nešto, ako, na primjer, hoćeš neki određeni zvuk, ne znaš kako da napraviš, pogledaj, to je. Ali sad da ćeš cele template i da kopiraš njihove zvukove, to već je malo je čudno, malo gubiš tvoj zvuk. Mislim, ne stvaraš uopšte tvoj zvuk, ako pričamo o početnicima, znaš. Da. Ali pazi, početnici, ja sam mišljenja da početnici generalno, evo, mislim, ja sam gledao po sebi, ja dok sam tek sad počinjem da stvaram svoj zvuk, što ja sad zovem dramatični tehno, razumeš, tako naša ona tenzija u svemu ostalo. I sad, znaš, ja sam krenuo, evo, iz nekog ličnog, kažem, iskustva, kreneš tako što praviš, gledaš druge, naravno, gledaš šta te zanima, pratiš pravac koji najviše voliš. I u onom momentu, ko što ti kažeš, izvališ nešto sam,
i kao u fazonu, gle, ovo što je dobro, rekao, aj sad to da malo naš eksploatišem i tako dalje. I onda ti to kreneš da radiš dalje. Ja preporuka, mislim, generalno, ja mislim za producente početnike je da tako rade. U suštini, dok ti ne naučiš program, dok ti ne naučiš taj barem osnove zvuka, ne napraviš par traka, naravno, dosta traka, koliko god možeš, onda tek ja mislim da možeš da počneš da praviš svoj neki zvuk. Jer ti imaš dovoljno tehničko znanje, tako, da naučiš šta je šta u suštini, pa tek polako da praviš dalje. Tako da, generalno gledano, na primjer, na šta možemo da uradimo? Ti možeš, recimo, da radimo neke tutoriale za početnike DJ-eve, odnosno producente, gde ćemo, na primjer, ti ćeš da im pokažeš kako se radi kick, kako se radi bas, kako se radi, ne znam, bilo koji synth ili bilo šta drugo. I na osnovu toga da oni dalje razgrađuju traku. Znaš, otprilike kao nešto smo ti i ja radili kad smo radili one trake zajedno. Znači, primjer, Ranče i ja smo recimo radili trake što, na primjer, on recimo je jako dobro, danas i dalje pravi jako dobre sintove, na primjer. Pa onda on osvira recimo melodiju, pa naš, ja na trikujem, nađem boju, razumiješ, i tako dalje, i tako dalje. Tako, na primjer, možemo da radimo sa početnicima, znaš. To je neka ideja, znaš. Tako da, ako bude to bilo. Super. Evo, kaže Lošmi, kaže, prevelika konkurencija, samo kvalitet opstaje. Kaže, nikako ne pratiti trendove, nego prolazite u tvoj stil. Možda ne svima, ali nekome će svidjeti, bitno je da budeš ono što voliš. Dobro, to je, mislim, generički tako je rečeno za sve u suštini u životu, ali jeste istina, znaš. Samo kažem, treba naći svoj stil tek posle određenog vremena kad se prati, jer tako? Pa eto kako je sa mnom, brate, znači, ljudima u Češkoj se sviđao moj zvuk, pa su me zvali. Oni su me zovu me zato što sam ja deo te ekipice ili one ekipice ili nekome gura ili ne. Znaš, ljudima se sviđa. Ušli, poslušali set, našli neke trake, izašlo im je do jaja, ajde zovemo lika. Znači, to je dovoljno. Što i treba da bude dovoljno. Da. Koliko ti, recimo, ja baš opet se i na to vraćamo, mislim, svi znamo da je produkcija jako neophodna, ali koliko je kod nas u Srbiji sada trenutno neophodna produkcija da bi se ti probio, da bi uopšte neko mogao da te primiriše na ovoj našoj polu zatvoreno, otvorenoj srpskoj sceni i uopšte u Balkanu? Ovdje, ako gledamo samo Srbiju, znači produkcija uopšte nije bitna. Znači, možeš samo, na primjer, evo, ti si organizator žurki, ja sam tvoj neki drug, brate, hoću da budem DJ ti, brate, jer mi toguješ teku uslugu ili nešto, ajde, stavit ću te na line-up, pa krene druga žurka, treća žurka i ti si kao poznat i to je. Ti si poznat u Srbiju. Tebi, ako si da budeš poznat u Srbiju, brate, jebeš ti to. Znači, realno je tako. Znači, tako priča neko što iz Holandiju. I njemu nije, sad on bude poznat u Amsterdamu, baš njega briga. Znači, ti ako to onda ne radiš iz ljubavi, brate, ne radiš da budeš, da bilduješ sebe. Radiš čisto da znaju klinci neki za tebe, tu što vole tu muziku i to je. Ti si zadovoljan i tebe ne zanima. Naprimjer, meni to nikad nije bilo zadovoljstvo. Znači, ja volim da bildujem sve više i više i meni je cilj inostranstvo. Znači, zna se, meni je broj 1 inostranstvo, pa tek naši gigovi ovdje. I mnogo je lakše da se dogovoriš sa ljudima u inostranstvu. Naprimjer, ja sam imao sad kad sam pustio u Austriji pre korone, naprimjer, ja stvarno nemam neku veliku cenu, solidnu cenu, ali nije nešto velika, znaš. I sad lik mi šalje poruku koliko, pita me, koja je cena, znaš. Ja mu napišem, i on mi samo napiše just. Kao, samo to, da. Ja u fazonu, jebe ti sunce, treba sam više da tražim. Da. To je to, znaš, ono. Ti si navikao u stvari kod nas da spuštaš cenu i onda, znaš, ceniš sebe koliko toliko, ali opet ne smeš da staviš previše zato što, jel te, Srbija, razumeš, i okolina, i onda kad dođeš tamo i kao u fazonu lupiš, on kao u fazonu, stvarno, samo toliko. I ti kao, brate, koliko sam mogao para dobijem. Ali ja mislim da je bolje što ti držiš, kako ti kažeš, koji držiš neku solidnu srednju cenu. Ja mislim da ćeš ti više gigova da dobijaš tako, je tako? Ne, to je moja logika. Na primjer, moja cena mnogo razlikuje u Srbiji i koju u inostranstvu, znaš. Naravno. Ali oni, na primjer, što i njihove ulaznice su iste kao naše. Znači, isto je sve. Znači, oni imaju skoro isti profit, isto sve. Dok od nas, na primjer, za duplu manju cenu, na primjer, imaš situaciju kada dan pre žurku neki organizator ti kaže, a može da smanjimo malo cenu ili ti da platiš taksi kad dolaziš, brate. Stvarno, imali smo takve, svi smo imali takve situacije. A žurka, tipa 500 dinara, 600, 1000 dinara ulaz, dođe im 600 ljudi.
On te plati tu neku cenu smeštu što njegovo društvo što je došlo popije za 3 sata, za 2 sata popije. I on se posle, ej brate, nemam, može li 20-30 evra manje? Čekaj, stani, znaš, smešno. Ciganisanje, da. I zato ja izbjegavam malo Srbiju. Mislim, dobro, svaka situacija ima, da. Znaš, prvo je da meni antipatično da pustam ovde, pošto znam kako su se svi organizatori ophodili prema meni pre, znaš. I tek onda kad su svi vidjeli da mogu da imaju korist, mislim, niko od mene organizatora ovde ne zove zvaću ranču, nego oni me zovu kada krenu ljudi da ih cimaju. Ej, što njega ne zove, I onda mi dođe poruka, ej, svi hoće da te čuju. I onda tačno znaš da te ne zovu oni, nego ljudi sa strane koji, znaš, hoće da čuju moj... Mislim da generalno, obzirom odakle dolaziš i to sve, da je to možda bilo neminovno. Znaš, ti se nisi kretao u ovim tim krugovima kao većina srpskih, beogradskih DJ-eva i generalno u mestima gde je clubbing centralizovan, jel te, to je po Beogradu. Ti si došao na drugu foru, ti si došao u suštini preko suvog kvaliteta. Ja sam muzikom, brate. Da, znaš, tako da ti generalno, to je tvoj put. To je tvoj put posao, ti si tako krenuo, znaš. Daš, kod nas je isto, mnogo je čudno to što stalno moraš da se krećeš, mislim, jeste to. Naprimjer, ja sam baš sa Meca Sarijem pričao, kad smo pustili na tom festivalu, znači on je, ja mislim da iz Marselja, valjda, a tamo je clubbing scena, znači kao u Vlasovinu. Ima jedan klub i to je. I ako je grad 100 milijonski... Marselj i Vlasotince isto, da. Imaš tamo njega i imaš Grom Košt, znaš, a oni ne pustiju, i on mi kaže tamo nemam gde da pustam, nema ništa, ali se lik probio zvukom i kvalitetom. Znači isto ko ja, i da se kreće, on treba da putuje u Pariz ili negde, znači to su kilometri, i on se nije kreće ko ja. Ja smo krenuli negde u isto vreme, možda on godinu dana pre mene, znaš. Ali to je to, kvalitet na kraj, ma samo što je lakše ako si eto kao on iz Francuske, on lakše putuje. I lakše je sve, i drugačiji mentalitet u te zemlje, znaš. Kad neko prepozna kvalitet, on te vuče, da te probije, i ti će da imaš korist i on će da ima korist. Dok od nas, ako imaš kvalitet, ne zanima ih. Ali neki njegov drug, koji nema kvalitet, on gura njega zato što, jebi ga, mi smo drugari, on jebe kvalitet, ja ću druga da vučem. Znaš, naravno. Jebi ga, znaš. Stadana priča u suštini kod svih, pogotovo i kod nas, mislim, generalno to se ponavlja. To je neki balkanski mentalitet, nije Srbija, ceo Balkan je takav kako sam skonto, tako da jebi ga. Tačno. Reci mi ovako dalje, pošto smo generalno pri kraju, imamo još 10 minuta, gde imaš, brzo prođe vreme, brzo prođe vreme. Ne, brzo prođe, mislim, razgovor sa mnom je uvek, dobre teme se pokreću uvek i drago mi je da ljudi prihvataju to kako treba. Reci mi ovako, produkcija dalja, kakve imaš izdanje, si našao jedno 67 traka, ne, ti nastavno saš, brate, 200 traka. Šta imaš dalje? Mislio sam za vreme korone da ću napraviti jedan album od 60 traka, što kažeš, ali nisam. Za 3 meseca ja sam samo radio taj novi zvuk. Znači, počnem traku i onda eksperimentišem i onda već padnem mrak i ja legnem da spavam. I to je tako trajalo 3 meseca, skoro ja nisam nijednu napravio traku. I čim sam izvalio, što si čuo, novi zvuk, za 2 nedelje 3, 4, 5 EP-a su izašla. I odmah sam ih potpisao. To je ovaj za Orange što je izašao, imam kod Ramon Tapio na Say What. Sad kako su Intek, oni su stopirali izdanja, ali kad krene ponovo kod njih treba da izdam, još jedan. Imam uz oni Miles from Mars, to su oni Misfit Music. Da, Miles from Mars, super label, da. Kod njih imam onaj Eclipse, što vodi onaj Gene Kars, njih vrti stalno Amelie Lenz, Nina Krevic. To je malo tvrđi zvuk, ali to su mi one zadnje trake koje sam radio, koje treba da izađu. Nije novi zvuk, ali su malo tvrđe, znaš. To treba i na Nervous isto. Opet Nervous, Nervous i Techno. Nervous i Techno, čudno što su pristali, ali ovo je neki Techno Trance. Da, oni tvoji simptomi čuveni, da. Neki Techno Trance je.
I to je, pa ima još neki 2-3 EP, ali mogu sve da se setim. To je sasvim dovoljno, ono, evo, za ljude eto koji ne znaju, ovi lablovi što je nabrojio, znači, to su stvarno, baš dobri lablovi. Ljudi te znaju ovde najviše zbog, mislim ne najviše, u stvari može i najviše, zbog toga što si prelep dečko, ali evo, što si bio sa, da, što si lepo obrio, što si bio sa Carl Coxom, odnosno Carl Cox te konstantno vrti. Znači ti si, on malo pa zavrti tvoju stvar, ja mislim do poslednjih 2 godine, skoro na svakoj žuci vrta. Da, 2017. Traka Freaks. Da, čuvena traka Freaks, da, to je, traka je bomba i Carl Cox je svude vrtao je na Exitu, prošle godine kad smo vrtali tamo. Ne, Exitu je bila Dopamin traka. Dopamin je vrtao to, nije Freaks, a? Sa Nušom. Jeste, Dopamin je bilo, da. I ja čekam, ajde pusti nešto moje, pusti, debeli bre, puštaj, da. 10 minuta on okreće se ka meni, onako, kad pokazao mišiće, onako. Sjajan osjećaj. Kako si došao do njega, kako si uopšte došao do toga da on tebe vrti? Pa kad sam napravio tu traku sa Kribenišem, poznati Brian Cox, stari znaju, on ima traku koja je bila Freaks on the Floor. Seća se to, ja imam to na vinilu. 2006. I onda je Umek uzeo, pa je napravio za 16.05 Phantom i Umek, isto Freaks on the Floor. I onda sam ja, znam se sa Brianom i bio sam u fazonu, daj pitamo Umeka da odradimo remix. A Brian je bio u fazonu, brate što da radimo remix kad je traka moja, znaš. Samo uzmemo vokale. Da, uzmemo vokale i radimo nešto naše, znaš. I ajde, znaš, sad ja nisam znao, on uzeo i poslao John Randallu, znaš, oni su prijatelji. I oni su prihvatili da je izdaju. John Randall je inače menadžer u suštini, odnosno label menadžer kao Coxovog Inteka. Da. I ja nisam to uopšte znao, znaš. I umeđu vremenu ja potpišem traku za Beaten, ovaj holandski label. Da. I mi potpisali sve i posle vidi mail od Johna, pa kaže, Intek prihvatio, rekao, brate, mi već potpisali ugovore sa Beaten i sve. Neko jebi ga sad, brate. I onda kreće Awakenings, kreće sve, Carl Cox prži traku, znači, samo što je ne pusta po 2 puta u setu. Da. I onda ja rekao, daj da probam Johnu, znaš, da pošaljem još neku traku, znaš, ja mu pošaljem traku Defect, i on mu posle 2 dana mi odgovorio, izdajemo. I to kao single. Ja u fazonu da je single, znaš, retko ko traka mora bude perfekta da bi Intek prihvatio ko single. Da. I onda napravim, rekao, ajde kad sam svoju napravio traku Freaks, dajde, samo ja napravim traku koja ima vokal koji kaže Freak, i onda samo jednina Freak. I ja je dam i oni odmah prihvati tu traku. Rekao, bote koliko brzo, i onda krene i nju, i onda ja stupim sa Karlom u kontakt, i onda svaku traku koju napravim, tipa napravim ju 2 popodne, petak, pošaljem mu je odmah uveče, ti znaš kad slao sam ti live-ove u 3 ujutru, znači on odmah uveče vrti. Čim presluša čovek ubaci, odmah vrti, onda je vrtao, pa jedno 30 mojih traka je vrtao do sad možda. Svaka čast. Da. I sad to je odlično, da. Ovu baš samo Dark Matter što je izašlo danas na Orange. Baš njegova zadnja žurka u Los Angelesu ima klip, čista mu je poslao, on je izvrteo i posle 2 dana korona. Ali baš sam dobio klip kao reklamu da je vrti. Dovoljno, makar da si to uvatio, Super, mislim, baš mi je drago, to se, vrtete naravno i druga imena, znam već mnoga druga imena, te i Chartovi vrte i tako dalje, ali Carl Cox je kao neko ime koje je kod nas jako poznato i onda si ti generalno dobio najviše priznanja i ono kao najveći neka čast je da te on u suštini zavrti, tako da debeli kad uzem mikrofon. A si sa njim sve, kraj 2017. Ranča tek, da. Znaš, a stvarno je dobar osjećaj baš na tvoju traku kad kaže yes, i onda krene drop, ja u fazonu, jebote, ovo sam kao klinac slušao, ali na moju traku to ne kažem, brate, znaš, specijalno osjećaj. To je jako lepo osjećaj, da. Pa i to i koliko vredi što te, na primjer, on je podržao kvalitet, znaš, onda su krenuli,
5 puta više gigova. Znači, ja sam tad bio, znači, u Beogradu kao da sam bio rezident. Znači, ti se sećaš, znači, Half, Mint, ovamo... Da, pa svude smo išli tamo zajedno, da. Eno, oko 3-4 Green Lava za redom sa pustom, znači, ljudi jedva čekaju da dođe, znaš. I to je tačno ono, ti si tad, poklopile su se kockice u smislu da si ti počeo kao... Ja sam i sreće malo, da. Uvek mora bude sreća, ne može, ja kažem svima, u ovome da uspeš ti mora da imaš sreće i to je neminovno. Znači, neminovno. Kvalitet 20%, 80% ti je sreća, znači ako ti se poklope kockice, to je to. To sam ja sam apsolutno, mislim, naravno, kvalitet moraš da imaš talenat i to sve stoji, ali sreća mora jednostavno da se poklopi, a sreća se uvek desi ako ti imaš kvalitet i ovo ostalo, tako da je neminovno da će to da dođe, razumiješ, i ako si normalan lik, ja generalno gledano, mislim, mi su se ovamo zgotivili, ono, bukvalno na keca je sličnog mindseta i ljudi se glavnom koji su, ono, eto je, iste priče, isto tako volimo, istu muziku i tako dalje, se združe, znaš, i generalno, eto, vidiš, upoznao si cijelu ekipu, ono, u Beogradu, svi te gotive, svi su okej, razumeš, ono, tako da svi misle si seljak, ali dobro, nema veze. Dobro, imate sad šta to. Da, šta da radiš, razumeš. Da, to. Imamo još 2-3 minuta, eto za kraj, samo ću te pitam, šta misliš šta će bude sa koronom? Aha, šta će se desi? Teško pitanje. To je najteže pitanje. Ja se nadam da će da bude kao ono sa svinjskim gripom kad je bilo. Znači svinjski grip posle leta se pojavljuje, bit će haosa i onda je samo se desilo nešto drugo sranje, nešto izbilo, nešto u Siriji, ne znam gde. Svi su zaboravili na svinjski grip, tako da mislim da će se ovo nešto da bude. Znači ako se nešto drugo desi, idemo. Tako da mislim da neće ništa. Mislim da je sve prošlo. Nadamo se, ja mislim... Mislim da je sljedeća priča koja će bude za koronu, da svi moramo te vakcine da primamo. Da će to da bude sljedeća. Kad bude vakcina, bit će super, da. I onda kad ljudi budu u fazonu da svi ne žele da prime vakcinu, onda će to biti glavna vest i mislim da će samo jedanput za mjesec dana da svi zaborave i vakcine i koronu i će nešto treće. Nadamo se da će biti tako. Eto, sutra je Green Love, nadam se da dođete, da nas slušate sve, Metodi Hristov, Lea Dobričić, Nemax i ja vrtimo sutra. Nadalje imamo, jel ti imaš gig neki sad, koji ti prvi sledeći, nisam te ne pitao za to. Imam, ali to su mi rekli da će dobiti u nedelju. Dobro, ja znam šta je, ne, okej, nećemo, da, znam šta je. Nećemo da kažem još ništa. Znam šta je, vidio sam, znam šta je, dobro. Imam u Nišu, imam još neke festivale, nešto za Bosnu, čak me čekaju ovi brate, čekaju me u Nemačkoj, treba da budem u Austriji, ali čekaju sve. Da, naravno da se ovo situacija smiri. Dobro, u suštini to je to. Ranča, hvala ti puno na gostovanju, nadam se da se ljudima svidelo, ovo će bude naravno na YouTube-u okačeno i eto u nekom sledećem formatu YouTube-a kada budemo prebacili na YouTube ću da te zovem opet da dođeš da praviš neku muziku i nešto da pokazuješ neke projekte i tako dalje, da malo to približimo ovoj publici još. Hvala ti još jednom, evo ja ću sad te odjavim, odnosno te šutnem sa kanala i polako ćemo završavamo. Ajde, ljubite brat, budi mi dobar, čujemo se, uživaj u vikendu, evo ja ću sad te šutnem, remove, ćao. Eto, remove Rančatek. Ljudi, hvala vam puno na gostovanju, ja mislim da smo kvalitetno imali ovaj razgovor. Naredni vikend, naredni petak, odnosno prebacujemo sad emisiju za četvrtak. Od naredni četvrtak će da bude emisija sad, nadam se opet na YouTube-u, ako ne, ostaćemo ovde još na Lošmijevom kanalu. Prebacujemo na četvrtak od 8 do 9 iz razloga što meni počinju sad gigovi, jel te, ako korona ne uništi to sve, pa neću baš moći petkom da radim. Tako da mislim da je bolji format da bude četvrtkom, sad vidjet ćemo, nadam se da će da bude isto gledano koji sad. Hvala vam puno svima na poseti, na gledanju, ljubim vas brat, pazite se korone, nosite maske, rejvujte na distanci, dođete na Green Love i vidimo se onda sledeći četvrtak. Ćao ljudi!